Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video na kanalu Farme Kunića Mijatović, ja sam Sloba. U današnjem videu želim da vam pokažem kako ja prebacujem male. Danas je znači nekih 34. i 35. dan malima, ovima koji su, da kažem, još uvek od majki. Treba danas da ih isprebacujem u tov. Ono što hoću da vam pokažem danas jeste kako ja to radim, na što obraćam pažnju, kako zabeležavam i kako ih jednostavno prebacujem u tov. Ono što sam provjeravao jutros kada sam hranio ženke jeste da sam ih provjeravao na skotnost, jednu turu koju sam pario 30. i 31. Tako da te ženke koje su uparene 30. i 31. su ostale sve skotne, što sam izuzetno zadovoljan. I imam još jednu turu koja je parena od 4. do 6. Tu ću turu provjeravati od 14. do 16. ovog meseca. Tako da nadam se da su i te ženke ostale skotne, nadam se da krećemo ponovo u podizanje, da kažem, brojnog tog stanja na farmi. Tako da ostanite u ostatku videa, pogledajte šta ja radim kada odbijam mlade. Vidimo se kasnije. Ćao! Sada smo upravo u farmi. Ono što ću sada vam pokažem jeste kako ja to prebacujem mlade u tov. Nemojte zameriti na malo lošijem kvalitetu zvuka zbog samog ventilatora koji radi. Ovo je ono što mi je ostalo, da kažem, u tovu, i to su pretežno mužijaci. Dole koji su ostali malo mlađi, 60 dana, koje su trenutno, to su 4 ženke, tu imamo jednu kolor i ovo ostalo su bele. Ovo su inače mužijaci koji ću najvjerojatnije da ostavim za sebe da porastu do 6 mjeseci. Onaj koji bude, da kažem, ona 2 do 3 koja budu najkrupnija će ostati, ovi ostali će biti sklonjeni. E sada, kako ja to inače prebacujem ću vam pokazati sada. Znači ono jeste da popunjavam redom kaveze, znači nema razbacivanja nešto puno. Ovi kavezi koji su popunjeni sada, nešto ne pretjerano, ali po 4-5 životinja ima u boksu. To ćemo kasnije da iselektiramo kaveze za mužjake. E sada ono što prebacujemo jeste, prebacujemo redom. Znači prvo u ovaj boks, pa prebacujemo u ovaj boks, pa prebacujemo tu. Znači bitno je da popunjavamo sve redom. Znači kako krene odavde, tako idemo redom, popunjavamo kao vamo. Tako da evo, znači kavezi su spremni, oprani, hranilice su oprane, čiste. Znači bitno nam je samo da ubacimo cijelo leglo tu, onda vidimo li imaju vode. Ono što prvo odvajamo jeste ovo leglo. Znači ovo leglo odvajamo od ženke, znači jedno po jedno uzimamo, pošto inače sad nemam ništa od ovih, da kažem, nekih kanti ili nešto da ih prebacujem sve u jedno, a sad su mi kavezi generalno preko pa mogu da ih prebacujem ovako jednog po jednog. Sad vjerojatno ćete se pitati vi zašto tako malo prebacujem po 6-7 komada. Znate da sam ostavio samo bio najkrupnije u leglu kako bi bili što krupniji sa, da kažem, 35 dana. Sada kada smo prebacili leglo, kako ja brojim bokseve? 1, 2, 3, 4, 5. Znači ovo je boks broj 5. Tako upisujem i u svesku. Znači idemo u svesku. Pogledamo samo ko je otac tom leglu. I evo ga ovako. Majka je broj 11. Sedam komada. Sada jednu veoma važnu stvar koju želim da vam napomenem. Znači, napominjao sam već u nekoliko klipova i opet sam naišao na nerazumevanje nekih ljudi i neki dan sam ušao u neku raspravu na nekoj grupi, Bože sačuvaj, znači gledam da ne ulazim u te rasprave,
da ne govorim ljudima toliko po tim grupama, ja znam, svjestan sam kakvih ljudi ima i koliko su stvari pametni, mislim da ću ja to ispasti budala ako sam hteo nekome da pomognem. E sada, ono što ću vam napomenuti, vi da li ćete da poslušate meni ili nećete, probajte, pa ćete da vidite koji su vam rezultati, da će vam se generalno bolje pokazati. Znači ono što je stvar, kada odbijete ove mlade, kada, da kažem, ti mladi imaju 800-850 grama, ja kažem 800 grama, njima je bitno da do 65. dana da konzumiraju hranu, odnosno da konzumiraju 5% svoje težine. Ako je on težak 800 grama, znači taj kunić danas treba da pojede 40 grama hrane kako se on ne bi naduvao, ne bi došlo do proliva, ne bi došlo do začepa i mnogo drugih problema. Znači ono što vam ja savjetujem i najbolje se pokazalo lično kod mene da jednostavno jede 5% od svoje težine dnevno. Znači svake nedelje je bitno kuniće premeriti i napraviti neki prosek koliko je, da kažem, ta težina, ako je težina, da kažem, u proseku 800 grama, znači bitno je da ti kunići dnevno, taj jedan kunić pojede 40 grama hrane. Znači, odnosno, ujutru malo manje od čaše jogurta, malo više, odnosno od pola te čaše jogurta i tako isto uveče. Znači, bolje je da su vam kunići gladni, nego jednostavno da se prejedu. Sve tako do 60-65 dana. Posle toga, apsolutno, znači, možete da im date tonu hrane, oni će pojesti i neće napraviti nikakav sebi problem. Tako da je bitno da ih sačuvamo do 60. dana i da budu, znači, gladni do 60. dana faktički rečeno. Mnogo vas će reći, pa on treba da napreduje. Da, ali ako želite bez ikakvih, da kažem, antibiotika, kao što ljudi gomilaju, Neosulfox, Sulfamidin, Bajkoks, Triguard i ne znam ja, sad dajem bukvalno reklame tim antibioticima. To je apsolutna glupost, ljudi. Shvatite jednu stvar, da kunići, inače, u toku svog života jedu 5% svoje težine. Onaj kunić koji ima 3 kila, on danas pojede 150 grama hrane, odnosno 5% svoje težine. Tako da ništa vi ne postižete sa time što ćete sada, mogu ja da napunim punu hranilicu ovim kunićima, prežderu se prolivi, začepi, problemi crkavaju i ne mogu da ih proizvedem. Shvatite ljudi da taj kunić nije svinja, da može da ždere koliko vi hoćete. Iskreno, i ja bih voleo 70-80 dana da on meni već izađe na 3 kila, da on jede pun gas, ali ne može. Shvatite da ne može. To što ljudi daju, na primjer daju Bajkoks, koji je 60 dana karenca na njega, to je totalna glupost. On kasnije kad ide za meso, koliko ja njega treba da čekam da prođe ta karenca, da bi on išao, da kažem, u meso. Tako da ljudi, pustite se tih priča, 5% svoje težine kunić treba da jede dnevno. Znači onaj koji je 3 kila, on će jesti 150 grama dnevno. Onaj koji je 800 grama, on će jesti 40 grama dnevno. Shvatite jednu stvar, nema potrebe da se daju ti antibiotici. Ono što je dobra stvar jeste da im date probiotik. Zašto probiotik? Da smanjimo pH vrednost vode, da se bakterije ne bi razlagale i jednostavno da čuvamo, da kažemo, njihova creva sa tim probiotikom. Ne mora sad im da se krlja probiotik, 2-3 dana im se da po odbijanju. Sad, na primjer, ja kad sam odbio ovu turu, pustit ću im probiotik 3 do 5 dana ću im pustiti probiotik kroz vodu da piju. Pa će 10 dana da stopiraju, pa će opet 5 dana dobiti probiotik, čisto da bi njihov imunni sistem bio dobar. Iz razloga, jer od 45. do 55. dana, čak i malo dalje, do 65. i malo više dana, njima se menjaju zubi. Kada im se menjaju zubi, da kažem, malo im i padne imunitet, znači bitno im je držati taj dobar imunitet. A vi, faktički, neki koji dajete Neosulfox, Triguard, Bajkoks i tako neki sulfamidine, ne znam ja, faktički vi njega poremetite mu crevnu floru. Znači pokvarite mu te njegove pozitivne bakterije u crevima i on kasnije, onda posle se vata za glavu, dobio je proliv, dobio je začep, dobio je toga jer se on prejeda i pritom ste mu s antibioticima sjebali tu crevnu floru. Tako da ljudi, pazite što radite, 5% svoje težine kunić da jede do 65. dana kasnije, vi možete njemu dati pun gas tog hranu, ali on će opet 5% svoje težine danas da pojede, iako je ta hrana na volju. Ali bitno tih prvih do 65. dana, tih nekih prvih 25 dana da ih sačuvamo, jer oni su po samom odbijanju halapljivi. Ja lično pričam iz mog iskrenog, znači onog iskustva šta sam ja doživio, da kažem, u moje farmi šta se meni dobro pokazalo. Ne govorim vam ovo da jednostavno ja vas ukanalim. Ne bi ja ovo uopšte ne pokrećao da želim bilo koga od vas da ukanalim. Tako da eto, ja mislim da sam razjasnio jednu danas stvar, da vam je malo sad, da kažem, lakše i da shvatate u stvari koliko kunić treba da jede. Nikakvo prejedanje, nikakve... Proveravamo da li voda ide.
I evo ga. Ovo je inače jedna strašno dobra ženka, znači svaki put je njoj jako veliki i visok prosjek odhrane, uvijek ima 10-11, doduše ima i ovo jedno malo koje je dosta malo kržljivije od ostalih, ali dobro. Znači, obavezno kod ove ženke upisujemo koliko smo odvojili. Isto tako i kod ove ovdje. Kako bi imali tu evidenciju, a imali i u svestici. Znači ovdje je mužjak. Druge linije. Ženka se vodi pod brojem 14. Linija je druga. I broj komada 9. Podvučemo crtu. U delu klipa jeste da ja imam svesku u kojoj zabeležavam znači ko je otac, ko je majka, koja je linija i broj komada koje sam prebacio u to. Ovdje kasnije, pored na kraju, imam broj boksa. Znači tačno znam u svesci po broju boksa od koje je majke, ko je otac, kasnije radi ukrštanja, radi da kažem da ne bi došlo do parenja u krvnom srodstvu. Sada, ostalo mi je, ja mislim da mi je ostalo samo ova dva legla još da odvojim. Jeste, tako je. U stvari, ova dva i još jedno leglo tamo. Znači, 3 legla imam da odvojim. Sada, znači ono što ja radim jeste, sada imam jedan tu boks, samo malo. Znači, ono što sam rekao već da popunjavam redom. Znači, nema nikakvog preskakanja po samim boksu. Imamo svesku, znači kako prebacimo leglo, tako kod ove ženke koja se okotila upisujemo koliko smo odvojili, kako bi imali cijelu statistiku njenu, koliko smo odvojili, da bi na kraju godine podvukli crtu i napravili prosek, da kažem, same te njene othrane. Kako bi znali za dalju selekciju od čega ostavljamo. Sada, ono što je druga stvar jeste, znači sada ih prebacimo u kaveze za to, upisujemo ovdje i to je to. Jednostavno na hranilnici piše koji je broj boksa i kada nam zatreba nešto da pregledamo od koga imamo, šta imamo, znači odmah u svesku znamo po broju boksa koji je otac, koji je majka, sve možemo da prikažemo. Tako da bacamo se na posao sada, polako da ih isprebacujemo. Inače, ova legla koja su ostala viša njih, 10-11, budu znatno sitnija. Znači, budu tu negdje oko 600-700 grama, ali to se nadoknadi kasnije. Oni to dobijaju vrlo brzo, bez ikakvih problema. Znači, uvijek će vam to tako biti. Kada god ostavljate legla gdje ima više kunića, uvijek ćete imati, da kažem, sitnije primjerke pre samom odbijanju. To je jednostavno tako. Ono što nema problem jeste sa ženkom da nešto se buni da prilikom samog tog odbijanja mladih, apsolutno nema nikakav problem. Znači, odvajam te mlade iz razloga, mislim već im je 35. dan, a i ženki su skotni, jednostavno da ne jašu više po njima, a jednostavno su napuni 35 dana pa i nema potrebe da budu više sa ženkom. Znači, sada da prebrojimo koliko smo još jednom koliko smo prebacili, 2, 4, 6, 8, 9 komada. Znači, kod ove ženke upisujemo 9. Ova ženka je okotila
12 komada u ovoj turi, izašlo je na kraju na 9. Tako da ja sam sa tim zadovoljan. Ja sam zadovoljan iskreno i sa 7-8 komada kada izađe, meni je to savršeno. Čak budu i krupniji nego kada ih bude 11-12 u kotelici pa budu s 35 dana mnogo sitni. Tako da eto. Znači ono što uzimamo drugu stvar jeste svesku. U svesku upisujemo, znači ko je otac, znači mužijak, upisujemo mužijaka, upisujemo broj ženke, upisujemo liniju koja je i broj komada otkrate, znači 9, i podvlačimo liniju. One se nalaze u boksu broj 2. Boks broj 5 i boks broj 7. Evo ga narode, prebacili smo i mlade u to, zabeležili sve ono što je potrebno da zabeležimo kako bi znali jednostavno za dalji priplod kada ostavljamo, ko je otac, ko je majka i tako neke stvari. Ja se nadam da sam u današnjem videu neke stvari pojasnio, isto za ono hranjenje 5% koliko treba kunić da pojede, mislim da vam je danas malo to razjasneno, tako da to bi bilo to. Ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa.